Kad je kraj već svemu, zašto bol i suze čemu? Hoću da te okupili smo se na ovome mestu da obeležimo značajan događaj za naš grad. U godini kada se navršava pola veka od smrti Veljka Petrovića, pod okriljem Veljkovih dana, slavimo veliki poduhvat Udruženja građana Moj Sombor, koji poklanja u gradu spomen obeležje s njegovim likom. Nadamo se da će spomenik Veljka Petrovića ispred biblioteke osnažiti duh čitanja i prizvati novo mesto okupljanja. Pozvala bih Igora Tumbasa, predsjednika Udruženja građana Moj Sombor, da vam se obrati. Izvolite. Dobar dan. Poštovana gradonačelnice, poštovani prijatelji, sugrađani, veliko mi je zadovoljstvo da ispred Udruženja građana Moj Sombor predam ovaj poklon spomen obeležja Veljka Petrovića našem gradu. Ova ideja je nastala kao zajednički projekat somborskih književnika koji su dali inicijativu i pronašli u nama tihog partnera. Mi smo pronašli sredstva i današnjim danom ćemo to i realizovati. Naravno, svega ovog ne bi bilo bez našeg prijatelja, sada već možemo slobodno tako da kažemo, našeg umetnika Igora Šetera, koji je ovde iza nas. Naravno, donatora bez finansijske pomoći ne bi ovo bilo realizovano i naravno bez mojih prijatelja, članova udruženja Moj Sombor. Da podsjetim sugrađane da je ovo treći projekat slične vrste koje su realizovani kao poklon našem gradu, kao što je spomen obeležje Lazi Kostiću, spomen obeležje Ernestu Bošnjaku i ovo današnje spomen obeležje Veljko Petrović. S ovim bi naše udruženje, da kažemo, zaokružila jedan ciklus ovakih nekih kulturno-istorijskih dešavanja i prešao na neke druge teme, ali vezano takođe za ulepšanje našeg grada ili očuvanje neke kulturno-istorijske baštine drugog tipa, gde ste svi vi pozvani da date neku svoju ideju, neki predlog, a mi možemo to da uvažimo i da zajedno realizovamo. Bilo je takvih projekata, nije bitno da budete član udruženja. Udruženje prate dobrotvori, kao što sam rekao, ali da se drugi ne naljute, jednog bi izdvojio od njih, to je naš najveći dobrotvor i financijer, gospodin Milan Kamber, koji nije sa nama ovde, koji je Somborac, koji se davno, davno otisnuo iz našeg grada, ali nijednog momenta nije zaboravio to. I ja mu s ovom prilikom zahvaljujem. On nas verovatno možda sluša ili gleda sa dalekih Havaja, ali hvala Milanu na svim ovim podrškama do sada. Toliko od udruženja, ja bih predao reč gospodinu akademiku Miru Vuksanoviću da kaže nešto lepo o našem umetniku. Pa izvolite. Poštovani Somborci i gosti Sombora, ja pamtim kako su hteli spomenik Veljku Petroviću da postave u Fijakerskom parkiću kraj tadašnje autobuske stanice ispred Lederove palate
koja je primila gradski muzej. Bajar, poznat po majstorstvu i još iz ukrštenih reči i po tome što mu se ime i prezime završavaju na ovo, predložio je svoje viđenje znamenitog srpskog akademika, pripovedača, pesnika, esejiste, istoričara kulture i umetnosti, prvog beogradskog radijskog direktora, koji je istu dužnost dugo imao i u Narodnom muzeju. Vodila se potom javna rasprava. Nekima je palo na slabačku pamet kako se Veljko podigravao ravan građanima. Čitali su bukvalno, nisu videli kreaciju višeg važenja i značaja, nisu čuli odjeke antologijskih slika i simbola. Neko je sitničarski pominjao kako Veljko nije hteo uređeno grobno mesto kraj kapele na Velikom pravoslavnom, već je ostao u Beogradskoj aleji. Tamo su odnete grudve somborske crnice i prosute na kovčeg. Neko je govorio da mu je dosta ulica, nekad zvana Crkvena, u kojoj je pre 133 godine rođen, da je njegovo ime dobila gimnazija. Uzgredno su dodavali da mu je mnogo cela figura, da mu je dosta dovde, pokazivali su ispod grudi. Rasprava je prestala, spomenik nije podignut. Pre 33 godine, kada smo obeležavali vek Veljka Petrovića, samouki vajar zaposlen u biblioteci uradio je bistu koja je postavljena pored biste Laze Kostića u predvorju čitaonice za decu, iza kovane ograde i dveju malih srna u travi. Otkrivanje te Veljkove biste pratio je mali skup. Spomenici piscima, naučnicima i umetnicima podižu se s oprezom ili zakašnjenjem, mada takva obeležja najduže traju. Iste godine, kao sada gledam, uzeo sam od kamenorezca iz Železničke ulice, iskraj stanice za vozove koji često više odnesu no što donesu, doneo sam darovanu kamenu ploču na kojoj se čitalo kad je rukom sindikalnog funkcionera otkrivena, u ovoj kući je 5. februara 1884. godine rođen književnik i akademik Veljko Petrović. Umesto Veljkove pogurene kućice rođenja, ona mu je sada i lepša i novija kuća. Umesto darovane ploče, ona mu je lepša i novija tabla s lepšim i novijim slovima. Nekadašnje ovde postalo je na ovom mestu. A sada, u glavnoj, gde mu je u sveštenikovoj kući mati rođena, pred bibliotekom u koju je 959. za njenu stogodišnicu poslao lepo pismo, blizu crkve, gde je njegov beli deda venčao Lazu i Julijanu kad mu je bilo 11 godina, o čemu je ostavio poetska svedočenja,
u središtu grada, koji je njegovim pripovetkama prerastao u jednu od prestonica srpske književnosti, konačno, ali uvek u pravo vreme, po pravdi i zasluzi, stigao je likom i prilikom Veljko Petrović, pregnućem ljudi koji su kao i on nekad i zavazda kazali da je taj grad moj Sombor, zapravo moj Ravangrad. Možda baš onako kao što sam nedavno primajući priznanje na Veljkovim danima zahvalan, javno poželeo da Veljko bude u bronzi, u prirodnoj veličini među bođošima, onako otmen, stasit i lep, za uzdahe devojačke kao nekad, u šikarskim šetnjama, na lenijama, balovima, u vencu, zlatnoj gredi, oko županije i drugde, jednako i neponovljivo. Nije Veljko odavde ni odlazio. Samo se malo duže zadržao kod Mikoševićevih sirena, kod Golubice sa crnim srcem, kod Bunje, Moloha, Salašara, Stekliša, Đene i drugih u Ravangradu, onamo gde će ga uvek naći u susretima koji se obnavljaju lekovitim čitanjem, onamo gde Veljko najradije boravi i čeka svoje Ravograđane. Sada je tu, s nama, među svojima, dobrodošao. Zavolio bih sada gradonačelnicu Sombora Dušanku Golubović, predstavnike Udruženja građana Moj Sombor i akademika Miru Vuksanovića da otkriju spomenik. Izvolite. A sada će nam učenici gimnazije izgovoriti stihove Veljka Petrovića. Izvolite. U prolazu. Prošla je kraj mene nečudna, ko miris, bleda kao ljiljan, ponosna ko iris. A kad dalje tiho i svetački minu i trag joj pod korakom zlatnim bleskom sinu. Okositi ženo sa neznanih strana, obasjena čudnim nad zemaljskim sjajem. Imena ti ne znam, ali te poznajem. Ti uskrsla pesmo rumenih mi dana. Ti si ko uvelak iz kog tajno struji. Prva moja ljubav, ona sreća tija. U mom srcu probuđena bruji, ona slatka, slatka stara melodija. Ratar. Žuljave ruke odmara na plugu, duboko diše i kao da dremlje, a vetar čuhom probuđene zemlje nadojen trese sedu vlasvu dugu. Pred nogama mu polegle spokojne, bogate brazde i kako ih gleda ko svoja dobra i marljiva čeda, bezmjerna nežnost obleva mu znojne bore u mračnoj borbi uzorane. On voli zemlju tu na kojoj stoji, napornim radom, znojem što je gnoji, na kojoj svoje on tavori dane. On sa nje klikće, s njega seta mori. I kad seme nečujno pucketa ili klasi šušti, giba se sred leta,
on to razume, to mu zemlja zbori. I kad je tako miluje, u grudi nesvesno mu se tiha pesma javi. Prosta ko zemlja, ko različak plavi, sumorna, blaga, bez golemih žudi. Učenici gimnazije Tanja Nedeljkov, ja se izvinjavam, nisam spomenula, i Stefan Pavlović, i hvala im na pesmama Pesma Rataru i U prolazu. Sada bih želela na kraju da u ime Gradske biblioteke Karlo Bjelicki i Organizacionog odbora Veljkovih dana uručim zahvalnicu Udruženju građana Moj Sombor za ovaj spomenik ispred naše biblioteke i kao poklon našem gradu. Na kraju bih vas pozvala da se pridružite ostatku programa Veljkovih dana. Na dečjem odeljenju naše biblioteke od 15.30 se nastavlja program, a zatim u Županiji od 18 časova biće predstavljanje književnog portreta Davida Albaharija. Pridružite nam se. Hvala vam.